Kada se pomisli na Kučevo, pomisli se na predanja, mitove, na hajduke, zlato, ali i na homoljske motive. To je jedna od najstarijih manifestacija u našoj zemlji. Ove godine se održava 56. put po redu. Idemo da uživamo. Dobrodošli u Čuvajmo svoje. Motra narodnog stvaralaštva Homoljski motivi je svakako najpoznatija kulturno-turistička manifestacija opštine Kučevo. Pajdemo za one koji nisu bili. Šta je zaštitni znak ove manifestacije? Motra izvorno narodnog stvaralaštva Homoljski motivi 56. put se organizuje u Kučevu. Kroz nekoliko dana mi možemo da vidimo sve i svašta kroz narodnu tradiciju. Evo sad vidimo decu, kulturno-umetnička društva, dečiji motivi gde deca prikazuju svoja znanja i svoja umeća. Takođe, kasnije će biti defile učesnika smotre, pevača, igrača i svi oni zajedno će predstave svoje viđenje izvora narodnog stvaralaštva. Mislim da je možda rano da podvlačite crtu i kažete da li je ovo najposećenija manifestacija, ali kakvi su vaši utisci generalno? U zadnjih 5 godina jeste. Mi smo ranijih godina davno, dok je bilo drugačije vreme, imali mnogo veću posećenost i mnogo više kulturno-umetničkih društava. Sad se to sve smanjilo i svelo na neku manju meru, ali u poslednjih 5 godina najposećeniji homoljski motivi su sad. Mi imamo preko 800 učesnika samo. Imamo preko 1000-1500 ljudi u gradu trenutno koji obilaze naše lokalitete turističke, koji obilaze tradicionalno ispiranje zlata, demonstraciju ispiranje zlata. A samim tim se nameće da je ova jako manifestacija bitna za razvoj turizma. Ovo je naša osnovna manifestacija, ona koja je okosnica turizma u našoj opštini. Pored nje mi, naravno, mora da pomenemo i pećine, i vidikovce, i vodopade, i svašta nešto. I ukazne domaćine. Naravno, mi imamo domaćine. Tu su različita seoska domaćinstva koje pružaju usluge svoje da bi posetioci mogli da osete kako izgleda život na selu. Možemo li da uživamo? Naravno, izvolite, doživite Kučevo. Ajmo da saznamo kako jedan mlad momak čuva tradiciju. Pa šta sve ima na ovom lepom štandu? Na ovom štandu, počuši s naše leve strane, vaše desne, imamo rakiju, našu domaću rakiju od šljive. Imamo sušene pečurke, vrganje, zakišeljene. Imamo zatim bokvicu u medu, takođe sušenu trninu, orahovaču i sirup od maslačka. Takođe neke naše kolače, ovaj štruz. I neko kvalitetno brašno, je li tako? Ovo brašno je potpuno prirodno, da li je to vodenica neka u pitanju? Tako je, to je naša stara vodenica koja je pre radila u selu i naši, jel te, preci su prenosili to neko znanje i ovde možemo videti takođe i recept za homoljski kačamak koji su oni pravili u to neko... Dobro, da li ti znaš da napraviš homoljski kačamak? Rekao bih da znam, trebala bi mi mala pomoć, ali za ovu pucu ja mislim da bi bilo vrlo uspešno. Koliko su bitne ovakve manifestacije da mlad si dečko, ali si svestan da se tradicija mora čuvati? Ja mislim da je naša tradicija jako jedinstvena, kao i sve ostale tradicije koje se ne poštuju toliko i ljudi nemaju toliki podsticaj na njih, zato što misli da je to nešto staro, nešto što nije u modi. Ali zapravo kada se dođe, vidi se šta se sve nudi, o čemu se radi, većina je jako zainteresovana.
ću sada malo da se zasladim ili da se zaslanim. Ne, nisam sigurna šta sve ima od dodataka u ovim sirevima. Pa to su sirevi, pre svega ja i kolega radimo, kolega iz Malog Izvora, ja sam iz Bošnjana kod Paraćina. On radi kravlje i ovčije sireve, ja radim kravlje, dimljene sireve i kozi sir. Imam sireve sa paprikom, mirođom, origanom, belom kuprahu, imam sa sremušom, generalno to nam je najprodavaniji sir, i imam s kurkumom, razne dodatke koje ljudi traže, koje tržište očekuje. Kako naši ljudi reaguju na kurkumu? Da se ne lažemo, to nije začin uz koji smo odrastali. Kurkuma nam je generalno novi sir, još uvek se nije probio, ali ljudi polako osjećaju taj ukus i traže ga. Zanimljiv je zbog boje pre svega, jer žuta boja onako privlači očima. S obzirom da smo u Kučevu, najlogičnije je da probamo ovčji sir. Pa da, ovo je vlaški ovde deo i ovčji sir je generalno i poznat za ovo područje. Obzirom da ima toliko dugi istorijat, koliko je odgovornost na vama kada pripremate manifestaciju? Ogromna. Koliko truda i rada je potrebno? Ogromna je odgovornost, pre svega zato što ta manifestacija prevazilazi sve nas. Ja sam to jednom rekla. Znači, mi moramo uvijek da se trudimo da budemo bolji od prethodne godine. I što ja volim da kažem, lošiji od naredne. Velika je obaveza, ali je velika čast. Tako da... I samo zajednički može da se ostvari ovakav... Naravno, naravno, naravno. Centar za kulturu nosi organizaciju Smotre, ali naravno bez javno-komunalnog preduzeća, bez naravno turističke organizacije, mesne zajednice. Čitava zajednica Kučeva je uključena u organizaciju homenskih motiva. Mi moramo da se trudimo da ove generacije koje ste videli malo pre kako igraju ova mala dečica, da oni naslede to što ćemo mi izgraditi za njih. Spomenuli ste Dragana Kecmana, za sve one koji nisu upućeni i koji možda nisu čuli za njega, on je najpoznatiji slikar ovog područja. Dragan Kecman je najpoznatiji slikar Braničinskog okruga, retko kod nije čuo za njega, pogotovo poznavaoci likovne umetnosti. Naš centar za kulturu nosi njegovo ime. I pre par dana otvorili smo i gradsku galeriju gde je sad postavka upravo njegova i hvala porodici, jer moram uvek to da naglasim, koja nam je skupila slike, da one budu tu, da ih mi čuvamo, a da svi posetioci kao i sugrađani mogu da ih vidi. Kažu da vuna leti hladi, a zimi greje. Ajmo da saznamo da li je to tako. Pa tako je, da. Osim što greje hladi, kažu da vuna i leči, da podiže vibraciju i svi znamo koliko je to dobro imati na sebi prirodu. Ovde je u pitanju pustovanje vune, da? Pustovanje vune, da. Stara tehnika? Stara tehnika, da. Postoji suvo i mokro pustovanje. Ovde imamo i predmete izrađene u suvom postovanju, kao što je ovavčica. Ovaj, recimo, tepih je urađen u mokrom postovanju. Gde nalazite vunu? Pa, vunu nabavljam ja uglavnom sa Stare planine trenutno, a inače se zalažem za povratak vune u upotrebu. Da počnemo da otkupljujemo polako vunu, da nabavljamo vunu i da je vratimo u upotrebu, ne samo za stare zanate, nego vuna je korisna i za poljoprivredu, i za građevinu, a i za umetničko izražavanje. Sad ću da probam da vidim koja je meni ogrlica najbolje ide uz ovu garderobu. Ja imam jednu ovde, da, trenutno jednu. Ovi imamo sad neki mali sitni, ovo su neke deca pravila, na nekim radionicama narukvice od vune. Sapun, recimo, isto s kojim se zajedno sa vunom cirkulaciju povećava i bradinom peelingu isto vreme. Ovde imamo loptice isto od vune koje se koriste za omekšavanje veša. Verovatno mislite da mi obuća nije adekvatna za folklor, ali šta ćete reći tek kad budete videli u čemu, odnosno na čemu oni igraju?
Nešice, da li su se nekad štule koristile za prelazak reke? Da. Koja je njihova svrha bila i da li ste jedinstveni u Srbiji? Pa kažu da smo jedinstveni. Koristile su se za prelazak reke, ali je kasnije, eto, možda i zabave, počela igra na štulama i igranje futbala na štulama. Kažete da je to i zabave. Ono što me zanima, kada ste vi naučili, ko je vas učio i koji uzrast, od kako oni, čim prohodaju uče da igraju na štulama? Pa oni nauče u kudu, tačnije možda i u prvom predškolskom, kako ko. A ja sam inače naučila pre 2 godine i to naučila sa decom u školi. Znači, vi možete i meni čas da održite upravo sada. Znači, nije toliko komplikovano koliko izgleda. Pa, prvo se uči ravnoteža. Oni cupkaju, vidjet ćete, nikako ne smeju da stoje mirno. A kasnije se uči hodanje, pa na kraju igra. I koliko vam je trebalo? Pa, ne znam koliko. Da dođem ja na neki skraćeni kut. Može. Inače, naravno, izvodite uglavnom vlaške igre, je li tako? Da, da, vlaško kolo igramo na štulama. Koji uzrast je? Imamo mlađi uzrast dece, stariji i imamo veterane. Hoćemo li sada da demonstriramo kako to izgleda? Može, može. Evo ovako. Pogrešila si. E, dobro. Mogu pored tebe. Koliko su homoljski motivi značajni za opštinu Kučevo i koliko je podrška lokalne samouprave toj manifestaciji? Ova kulturološka manifestacija je za nas od zaista velikog značaja. Na prvom mestu zato što se dešava skoro zapravo više od 5 decenija, 56 godina trajemo i istrajavamo u toj kulturnoj manifestaciji. Mi kao opština zaista dajemo sve od sebe da probamo da nekako spojimo i da napravimo neki spoj tog kulturnog dela i nešega novog i modernijeg, da jednostavno ispratimo sve trendove, da približimo svim populacijama naše homoljske motive, da ne budu isključivo kulturološki, već da tu ima i nešto više od toga, da mogu i mlađe generacije da dođu i da prisustuju homoljske motive. Da uživaju. Ono što je novina, od pre nekoliko godina se homoljski motivi održavaju i u inostranstvu. Tako je. Pre 2 godine smo počeli da sarađujemo sa našim prijateljima, sa našim sugrađanima koji žive i koji su na privremenom radu u inostranstvu. Konkretno već 2 godine u gradu Lonigu, okrug Veneto u Italiji, organizujemo homoljske motive dijaspore. I prošle i pretprošle godine su zaista bila ogromna posećenost, gde smo i mi kao predstavnici opštine Kučevo išli tamo, bili sa našim ljudima i pokušavamo da jednostavno i Italijanima, da kažem, i ljudima koji su van, da predstavimo sve ono što je kod nas. Jer čuvamo svoje, jel tako? Tako je, tako je. To je neverovatna stvar. Ljudi koji su otišli tamo nekako sa nekom nostalgijom, jednostavno vuku ih korenje i hoće da predstave apsolutno cijeloj Evropi i svetu šta zapravo znače homoljski motivi, koliki je to značaj da očuvamo zapravo ono što jeste cilj, a to je naše kulturno blago i da se tako predstavimo u cijelom svetu. Ali vi ste i ove godine imali dosta gostiju iz inostranstva. Tako je. I ove godine smo imali dosta gostiju. Konkretno su nam prvi put, evo i to možemo da se pohvalimo, prijatelji sa Malte došli, gde su nam predstavili njihovo kulturno nasleđe, njihove igre i pesme. Zatim, naravno, naši prijatelji iz Italije, iz Švedske, iz Nemačke, sigurno preko 200 učesnika iz inostranstva je danas ovde sa nama, a ukupno imamo sigurno preko 800 učesnika starijih generacija i oko 300 mališana koji učestvuju danas na homoljskim motivima. Sada ću ja probati da naučim nešto staro i tradicionalno. Ne znam da li je lako za učenje. Saznaćemo upravo sada koliko je potrebno da bi se krasnopis naučio. A
ako imamo volju i želju i ljubav prema zanatu, zaista nije potrebno mnogo vremena da se nauči. Evo, čak mnogi posjetioci danas uspjeli su nešto lepo da napišu i da ponesu to za uspomenu sa homoljskih motiva kući. Koliko mlade zanima tradicija očuvanje starih zanata? Pa, sve zavisi u onoj meri ukoliko to mi umemo lepo da prezentujemo na kvalitetan način. Da približimo. Tako, da približimo na kvalitetan način, u toj meri će i oni u stvari biti zainteresovani. Zato recimo ja kada prezentujem moj zanat, odnosno krasnopis ili kaligrafiju, ja to činim tako da imam celu scenografiju oko sebe. Dakle, i kost... Od upravo to, divne garderobe. Tako je, od divne garderobe pa do skamije, starog pisaćeg stola i starih materijala i alata koji su upravo nekada davno služili za pisanje, i kada oni uđu u taj jedan period kada se to radilo, onda zaista ne izostaje ljubav i želja da se zanat nauči. Važno je čuvati prijateljstva i s vremena na vreme da obradujete nekoga koga volite. Ja vam dajem ideju i kako. Poštanska štedionica nudi Dinakart poklon karticu, bez obzira na povod. Poklon kartica je uvek pravi i jedinstveni izbor. Kada poželite da nekog obradujete, poklonite mu mogućnost da izabere najbolje za sebe. Poklon karticom kupit će ono šta želi i gde želi. Za više informacija posetite najbližu ekspozituru Banke Poštanska štedionica ili sajt www.postet.co.rs. Reka Pek već vekovima važi za najbogatiju zlatom u Srbiji. U starim spisima Kučevo se pominje pod nazivom Starozlatija. Danas se iz spomenute reke zlato na tradicionalan način ispiranjem traži isključivo iz uživanja i radi zabave. Kralj Aleksandar Karađorđević je imao ogromni bager, kažu, drugi po veličini tada u svetu. Izvlačio je između 25 i 32 kilograma čistog zlata mesečno. Sada idemo do zlatonosne reke Pek, možda i nađemo neki grumen zlata, a ovo će mi i te kako biti potrebno. Znamo da je ovo tradicija i da se prenosi iz kolena na koleno. Živorade, recite vi meni, da li imate informaciju koje je najveće zlato od vaših meštanina unazad u nekoj istoriji izvukao, istražio, našao? Znate kako, svako ko ispira ovo zlato, uglavnom čuva tajnu koliki je grumen najveći našao. Da vas ne pitam onda koliko ste vi. Po pričanju, najveći grumen je nađen od 40 grama. Ja sam lično našao 3 grama grumenčić, lično, i to je bilo pre jedno 3 godine, tako da od kasnije sve sitnije ljuspice i čestice. Dobro, ajdemo da uputimo ljude koji do sad nisu imali prilike ovo da vide. Šta je neophodno? Vratimo se na početak, ovo je tradicionalno ispiranje. Tako su radili vekovima, je tako? I šta je sve potrebno? Za ispiranje na tradicionalan način potrebna je lopata, vešeraj, vrg i ispitak. Kako se radi ispiranje zlata? Ajmo. Tako što se uzima pesak koji se stavlja u vešeraj pomoću vrga ili nekog drugog suda. Sipa se voda da bi se isprao kompletan pesak koji se nalazi u ovom vešeraju. I šta je još bitno za ovaj vešeraj? Da se pesak i zlato prolazi preko ovčijeg runa. Je li to zlatno runo? Upravo to. Kada ima zlato njemu, onda je to zlatno runo. Onda, kada završimo ispiranje, onda taj sadržaj iz runa prebacimo u ispitak. I tu postoji mogućnost da se nađe zlato. Dobro, da li ćemo imati sreće danas? Šta vi kažete? Pa, sigurno, pošto su danas homoljski motivi, svakako ćemo imati sreće. I ispira se tako što se pokretima ruku pesak, koji je lakši od zlata, spere. I
u Vešeraju mogu da ostanu ponekad i... I grumenčići. Grumenčići zlata. Da li sam ja vama ili vi meni doneli sreću sad? A svakako ste vi meni doneli sreću jer... Na, evo, našli smo i neki grumen. Koliko peku grama tu sad ima? Šta vi kažete? Vaše, sigurna je procena dobra. Pa u jednom ovakvom kamenčiću, to je grumenu, ima je nekih možda 2-3 grama. Ja sam bogata žena trenutno. Bogati ste onoliko koliko ste srećni. Svakako. Hvala vam. I samo da kažemo još nešto gledalcima. Sve koje zanima ovo tradicionalno ispiranje, vi ste uvek radi da im pokažete. To je podjednako zanimljivo i deci, pretpostavljam i odraslim ljudima. Jeste. Podjednako i odraslima i deci, a mi smo osnovali udruženje i preko udruženja svakog turistu, svakog gosta koji želi da vidi ovo, da upozna, mi mu to pokazujemo. Čak imamo i kurs za ispiranje zlata, tako da mogu ljudi i da nauče da stvarno ispiraju zlato. Oblast Zvižd nalazi se u severoistočnoj Srbiji. Odavnina je poznata kao rudarski kraj. Smešteno u nedrima Homoljskih planina i to ušuškano u Zviškoj dolini je živopisno Kučevo. Okosnicu kada je razvoj turizma u pitanju čine prirodna bogatstva i to očuvana prirodna bogatstva, arheološko nasleđe i zanimljivi narodni običaj. Vi ste svojevrsni hroničar, rizničar ovog kraja. Ajmo za one gledalce koji nisu nikada bili ovde. Zašto je ovaj deo tako mističan, toliko predanja, toliko mitova, legendi? Ovo je prava riznica za sve one i antropologe, i arheologe, i etnologe, i etnografe. I upravo svi ti razlozi što sam vam ja naveo, a zapravo se nalazimo u predeonoj celini antropogeografskoj koje se zove Zvižd. Zvižd je zapravo božanstvo srpsko, to je bog vetrova, oluja, kiša, isto što i Eol kod starih Grka, kod antičkih Grka. I Zvižd ne postoji samo kod nas, postoji Hercegovine, na Kosovu, istočnoj Srbiji, prema Knjaževcu i tako dalje. Dakle, sve to, sav taj splet tih fantastičnih mitoloških i događanja, priča i tako dalje, je moja inspiracija likovna. I vi ste to i likovna, ali tako ste je pretočili i u pisane reči. Onu knjigu, kako možemo da je opišemo? Šta je ona za vas? I šta je ona uopšte za sve stanovnike ovog kraja? Da. Znate, ja sam inače bio prosvetni radnik. I 40 godina sam proveo u prosveti. I kao mlad profesor, jako malo razočaran, ali pogrešno razočaran, počeo sam da radim u okolnim selima, u okolnim školama, što mi je zapravo donelo mnogo bogatstva. Upoznao sam mnogo ljudi koji su mi pričali sve te legende, sve te mitove. Video sam na licu mesta verovanja, običaje. Koliko godina ste skupljali građu? Građu sam prikupljao preko 35 godina, možda i više od toga, smatrajući da će to jednoga dana moja ćerka da pretoči u knjigu. Onda sam ja odlučio da ja to pretočim u knjigu, Zavičajnu istoriju, smatrajući da ona neće to da uradi na moj način. Dakle, knjigu sam pisao 5 godina, inače je knjiga pisana rukom, ćirilično, naravno, Miroslavljevim pismom. Značajno je reći da je u knjizi preko 1200 ilustracija. Od tih 1200 ilustracija je preko 70-ak je samo istorijskih karata ili geografskih karata. Sve ostalo su moji artefakti koje sam ja našao u okolini, u Zviždu i Peku i tako dalje. Dakle, ostaci iz praistorije, materijalni ostaci iz rimskog, antičkog perioda, materijalni ostaci i tako dalje. Znači da je ovaj kraj od uvek bio interesantan i zanimljiv. Od uvek je bio interesantan i od uvek je bio privlačan zaista za sve one koji žele
ne samo da istražuju mistiku u svemu tome, nego da se bave i naukom, a da nauka bude praćena i legendom i mitom, ali ako imamo u obzir ili u vidu, bih pre svega rekao, da i mit i legenda za temelj, za osnovu imaju istinu, onda je to fantastično. Ja sam uvek u svojoj likovnosti počinjao od toga. Veliki pozdrav iz Kučeva. Videli ste kako oni čuvaju svoju tradiciju. A ja često volim da citiram izreku: budućnost pripada onima koji se najdalje i najduže sećaju prošlosti. Zato čuvajmo svoje.